Ćao ljudi, nerviranju nije kraj, idemo na drugi deo Crash trilogije. Šta da vam kažem, brate, gledali ste prvi, mnogo sam se iznervirao, isto tako mnogo sam uživao. Ovaj deo i naredni, treći su kao lakši, mada ono, bit će rage-a kao i uvek. I to je to, nadam se da ste uživali u prvom delu, bilo je pet partova. Ukoliko jeste, brate, lupite subscribe, ono, da vidite šta će sve da bude u narednom periodu što se tiče i Crasha i ostalih igara. Biće stvarno svega i svačega. I to je to, ljudi, hvala na svemu, hvala na podršci. Uživajte u narednim delovima. Idemo. Kao što sam rekao, igrao sam, prešao sam bio pre Keca, dvojku sam, iskreno nisam siguran da li sam je prešao. Trojku nisam igrao uopšte, evo kao što vidite samo New Game stoji, a dvojku kažem vam ne znam da li sam prešao, znam da sam igrao do nekog dela, apsolutno se ne sjećam nivoa ni ničega. Bilo je bukvalno davno, pre godinu i po dana. Tako da to je to, idemo New Game, krećemo u novu priču. Sećam se, brate, da je prvi deo da mi je bio mnogo, mnogo gori od drugog, u smislu nerviranja i to, ali iskreno, brate, ono, mislim, obožavam Crash, ono, bukvalno istetovirovi ga na srećela, ali, brate, kako nešto može da iznervira čoveka, to je ova igra, majke mi, brate, bukvalno patnja, ono. Kakav cutscene, ono, ko filmovi. But Dr. Cortex, to reach full power, we need not only your master crystal, but also the remaining 25 slave crystals from the surface. How do you expect to retrieve them when we don't have any earthbound operatives left? You fool! Do you think I'm unaware of the situation? If we don't have any friends left on the surface, then we'll need to find an enemy. Crash! My battery is fried! Make yourself useful, big brother, and bring an extra battery for me! Ništa, brate, vidjeli ste ono, za njegov zli plan trebaju mu kristali, Sećam se, i to je ovo što je rekao, kao we must find an enemy. U fazonu on će nas da ono regrutuje bukvalno, ne znam na koju foru, nećem se vidjet ćemo, da mu mi pomognemo da skupi te kristale. Tako da vidjet ćemo dalje priču. U suštini sve je isto, spin crow, aha, dobro. Da, u ovom delu imate, evo vidite, znači isto je sve trougao, da vidite ove kutije, živote, jabuke, kocka je vrtenje, x je skok. U ovom delu, znači to sam rekao u prvom delu, u ovom delu ćemo da dobijemo dupli skok. Znači vidim da li mogu. Da, na krug je znači crouch. Čučanje, vidite brate, kada držim krug i hodam ovako, vidite tu brate, niski start, ovo ono. A isto tako imam, znači dok trčim, da stisnem i da ga da ukliza brate. E sad, sećam se toga od pre, to je ovo što sam malo pre uradio, trčim i ovako uklizam i odmah stisnem X, to je kao ono, vidite kako uradi nogama, raširi u fazonu više skoči. Zašto, brate, ako samo uklizate, sad ćete da vidite, vidite kako ostane, uradi jedan korak kao, ispuzi nešto, dobro, nešto me usisalo. Tako da, brate, uvek moram da vezujem X uz to, da bi skočio odmah. Aha, Turtle Woods, okej.
Jesam trebao ovo da... Jesam, vjerovatno. Nije teo da ne kaže ništa, ništa više za sad. Sad ja ne znam da li sam ja, brate, ovdje... Sad ću da probam samo da... Da li mogu, da li je ovo ceo nivo kao ide sad, ili me jednostavno odatle izbacio, to sam kao već sad prešao. Kad sam odigrao, ali nisam skupio nikakav kristal. Tako da ćemo da vidimo. Mislim da nije, da je ovo, da, ovo je početni nivo. Dobro... Ništa, ljudi moji, to je to. Krećemo u avanturu. Kažem, brate, najiskrenije se nadam. I glavom i srcem da, brate, neću da se nerviram ono ovoliko. Oko ovog dela. Zato što stvarno, brate, u kecu jebote. Ono je bolesno, majke mi, brate. Ono je bolesno, bukvalno. Sećam se pre, kako sam bio u fazonu, kao da gledam neki rage klip. I kao, brate, zašto, generalno, ceo život igram igre i nerviram se ceo život, naravno, kao i svi. Ali uopšte nije, imam ono neke drugare i to, ma šta ga ja, bre. Imam neke drugare i to koji su u fazonu, ono, brate, razbije džojstik, ode kući ili šta god. Ali, znaš, nemam toliko, nerviram se, na primjer, kad odigram 60 puta misiju, kad prelazim nešto. I kao, brate, hoću da pređem, ono, pusti me da idem dalje, igra mi se igra, zanimljiva mi je, volim je, ali, brate, ne mogu da igram više istu misiju. I ali ovo, brate, za kraj... Brate, znači, koliko sam izgoreo. Znači, ja nisam ostavljao, ne znam da li mogu. Mogu. Nisam ostavljao sve ove, kako se zove... Sva padanja, sve živote, mislim, brate, bilo bi, dobro, nije bilo kao mnogo više, opa. Nije bilo mnogo više, ne volim da sečam iskreno, ono, zato što, brate, ti ljudi koji su u fazonu... Ti ljudi koji su u fazonu kao kača samo najbolje momente iz svojih igara, brate, znači, okači kad umreš nekad, kad nešto sjebeš, znaš, ono, nisi ovaj legenda. Ovo sam hteo, Zato što, brate, nam je to trebalo u suštini za skok na ovo gore. Nisam uspeo, morat ću da... Evo ga. Dobro. Morat ću da se uhodam. Sada ostavimo... Da li ja odavde? Dobro, ovo treba. Ne? Mora da mogu. Mada mora i da ne mogu. Ne mogu. A što, brate? Mogu da ih udarim nekako da se vrate, ne mogu. Dobro, nema veze. Ovo je propuštene kutije, nema veze. Ovo koliko sam skontao nije ni neki bonus nivo, jednostavno je, brate... Rupa u zemlji, ono... Šta se sad... Dobro, nešto sam udario. Treba sam vratno se vratim, nema veze. Idemo istraživanje igre. Prvi checkpoint. Znači, brate, ove bodljikave mogu valjda samo da skočem na njih. Mada ovi mi deluju da imaju... Aha, dobro. Koristit ću dosta. Da, uklizavanje je to samo da uđem u štos, sećam se da je bilo, brate, jako korisno, ono, mislim, i iskreno ne možete, brate, mnoge stvari da dohvatite i to kad igrate bez toga. Aha. Dobro. Ovo je bonus nivo, okej, ono je bio, eto, kao što sam rekao, bukvalno neki nivo, ono, ćao, brate, uđi u šahtu, ono, vidi šta ima. A, ovo je bonus nivo, vidjeli ste, nema onih gospoja što smo iskupljali i to.
Tako da je, brate, apsolutno ovaj najobičnija stvar. Ali dobro, ništa, ovaj, sedmi, osmi život. Kao, wow, brate, prvi nivo, 8 života, blizu je 100. Ne razmišljam više nikad o 100 života. Naravno, brate, znači, ništa nije nemoguće, sve može da se igra, može da se pređe i Red Dead Redemption i GTA i ovo i ono najteže igre na svetu, Silent Hillovi, Resident Evil i Kurac Palac, 100% i ovo i ono. Brate, treba se posvetiš, treba uložiš vreme, treba uložiš, brate... Dobro, ne mogu da... A, da, okej. Da, udaram ove krtice, krtičnjake i ovaj... Aha, dobro, ajde sad ćemo da uradimo ovo. Dođi Kole. Kole Kornjača da se digne iz nesvesti, ajde. Dobro. Ovaj... Šta sam pričao? Da, morate bre da se posvetite, brate, i vreme, i živce, i sve, mislim, ali jednostavno, brate, stvarno, ovaj... sve što snimam od igara, brate, snimam sebi za uživanje, i vama, naravno. Ovaj... Tako da, jednostavno, apsolutno nije cilj igrati bez greške, igrati... Ne znam, ono, da se ne zagine, da ovo, da ono, neko savršenstvo se fura nešto, brate, igramo igre, zajebavamo se, ubijamo vreme, prisećamo se, brate, starih, ono, nekih gotiva stvari i nekog bezbrižnijeg vremena, brate, i to je to, znači, ovaj, neki dobar cilj i priča i to je to, brate, jebeš, ono, 100% levele i ovo i ono, naravno, brate, nekad, čemu veoma moguće biti ovaj neki klipova u budućnosti. Ne znam, ono, neku igru igram 100% ili ovo ili ono, ili ko što igram Horizon, pa sam rekao, ono, nekad ću da igram side questove. Nikad se ne znaš. Okej, okay, da, ovo imate za one time trial i to nivoje. Ništa, prešli smo prvi nivo, idemo snow go, drugi nivo, bam. Neka sila preti da uništi svet i to. Iskreno ne znam koja sila kad je on, brate, glavni neprijatelj ovoj igri. Ali okej, okay, vidjet ćemo, brate, da li Crash gluper da pa pušta da ga ovaj uradi. Ovaj, bez objašnjenja ili šta, brate, vidjet ćemo, u suštini nije bitno. Igramo, a pa šta se desi, desilo se. Dobro. Opa, led, da, ovdje. Da, tu su ti TNT-evi. Uf, koje klizanje. Ne. Jao, da, ovdje konačno imamo. Ovdje konačno imamo ovo. Gde ste... E, ko na bregu na tamješu kliskom kad sam se spuštao kao klinac, to je to. Da, sad idu ova... Ove zavrzlame. Klizalište u Avivu ide jako. Ovaj... Da, bre, u ovom delu imamo jebote, hoću kažem i sve stanem. Imamo ovaj udarac, brate, magični. Kako sam glup, treba se skačem po njim. A, pingvin se vrti, a? Dobro. Okej. Okay. Imamo ovaj udarac, bam. To je odlično. Šta sad ovo, ako priđem? Da, trebam ovdje. Dobro. Mislim da li da uklizam ono odmah. Ovaj... Ali to se ovdje dešava. Bukvalno iste ono sekunde vas drkne. Čuje se ko kokoška. Šta je ovo? Au, brate, šta je on? Ju.
Kako ja da doprem do onoga, brate? Mogu da guram ovo nekako, ne mogu. Kakva debla je. Dobro. Aha, a što je... A, da, sećam se, dobro. Sad ću prvo samo ovo da uradim. Dobro, ne znam što je bilo tako skakanje kad... Ovde je, da, ovde je onaj nivo. Bonus nivo. Nije ona šahta u podu. Gledam što se pomeram, ono led je. Ajde, bura skoče. Uf. Dobre. Strava su mi uvijek u početku ovaj prvi nivo je kao sve može se dohvati, sve ono kida, brate. I onda kad ti se useru život... Drugače je zikica. A, ostala je jedna. Znači su mi oni ljudi, brate, kad sam vidio tako neki klip i to, i kao, brate, ostavljaš jabuke kao my OCD, kao going crazy, ovo ono, u fazonu, brate, teško ljudima ono gledaju i kao, ostaviš jabuku, iznerviraju se, zašto su gasu, brate, skupi sve. Ali vidio sam iskreno par klipova, igraju likovi kao, znaš ono, walkthrough i to, brate, ne skuplja ništa. Bukvalno ono, igraju u fazonu da prođu nivo, da vidiš i kao eto. Znači ovako udari dve jabuke, skupi, to jest dve kutije sa jabukama, skupi ono 4 od 15 ono. I kao ode. Ovaj, baš ne bih to mogao ono. Mislim ovako propustim ja brda, brate, kroz igru. Ali generalno naš ono kad izlupam, aha ove mene prate, okej. Okay. Kada izlupam, brate, uzmem, ono, potrebno se uzmem sve što bih propuštao. Sviđa mi se igra, mnogo su mi, brate, okej, drugi nivo je tek i onaj uvod što sam odigrao, ono, minut i po. Ovaj, mnogo su mi simpatičniji nivoje kao po izgledu, znači, nekako su širi i, ono, kamera je, ne znam, brate, gotivnije mi je mnogo. Ono, vidjet ću naredni nivoje, kapene će biti, naravno, ono, sve teže i teže. Klasika, ali stvarno mi je cool mi izgleda skroz. I cool mi ovo podsjeća me na... Mislim, iskreno ne sećam se, brate, onih starih igara ovih. Morao bi da pogledam, da vidim, brate, da su, znaš, ono... Skroz isti fazoni ovih menije i svega, ali, brate, podsjeća me da je to, ono... Da su to ti izgledi ovih između ovih gde biraš nivoa i to. Kao danas pijem Hell, ne Guaranu, zato što je kao pakao od igre, ono, u pitanju, što se tiče ove stresa. Da, evo, okej. Taman sam rekao kako mi se dopadaju nivoje i to, ono, odma nivo, iskaču pirane, vidjeli ste ono iskače iz vode, ima tajming. Da, tačno, brate. Ko senc... Au, brate. Aaaa! Kako jako. Brate, ovo sam ne zaboravio, nego... Aha, na kocku je boost. Okej. Ništa, džiram ga na levi analog gde se krećem. Opa, virovi, a? Uf, vidio. Ne! Aaaa! Do jaja. Evo ga boost, okej. Šta moram, dobro. Ništa, stanem u sredinu i sam me šikne na gore na obalu. Dobro. Idemo, brate, bonus nivo. Kakva ono nevina muzika. Dobro, za svaki slučaj. Mm.
Ne. Voteži. Jo, vrate, točno znam sad kao, kad gledate, jebote kao, ovaj deo je dosta lakši od prvog, kao, ne nervira se. Buras, kad dođe, da te vas kažem treći part, kao, udaljio sam, kad dođe drugi part već, ide ono, sečak ne zove, šta radim sad? Ne! Prvi život, ljudi. Treći nivo, prvi život, znači probili smo led. Kad kažem probili smo led, što se toga tiče, apsolutno u negativnom pravcu. Iskreno, moja greška, istripovao sam zato što je nijeski konj da ovaj... Buras, što to je, bot? Mislio sam da mogu da mu odskočim od stomaka, brate, da se ono odbija, da... Prvi put sam se zajebao, sad drugi put, iskreno... Dobro. Ništa, uzeli smo kristal. Nilski konji kapiram da potonu nakon sekund dva. Ili vas iznabadaju. Evo ga, gliser opet. Dobro. To je to, taj boost je u suštini... Opa. O, kakav, brate, kakav salto, a? Boost je u suštini za ove stvari. I... Za, pa dobro, za klasično, za izbjegavanje, brate. Brate, 34... Kako, brate? Kako je ovo moguće? 34 od 74. Brate, gde je ono 40 kutija, brate? To mi apsolutno nije jasno. Nivo ono traje 11 sekundi, ono, bukvalno nije imalo gde da se sakrije toliko kutije. Ništa, ispovraćali smo treći kristal. Kao, čujemo se kad skupiš pet. Bukvalno smo ono... K'o da nam je makro, ono... Korteks, bukvalno šalja nas. Ništa, ljudi, četvrti nivo. Ok, ide za sad, stvarno sviđa mi se ovaj... Sviđa mi se za sad. U nekom momentu ću da ga psujem isto kao i kjeca. Ali, ovaj... Ovo mi je za sad skroz... Gotiva. Ne znam kad ovako eksplodira TNT, da, ništa se ne desi. Reku da li ovaj... Beži bre, kljunare, jebem ti. Ovaj, da li brate, to je jabuki što eksplodiraju, ono odu meni u džep ili... Udario me. Dobro. Ne. Što ne mogu sad ovdje? Okej. Možemo da se... A treba bi da mogu tamo, zašto ne mogu? Jel ovdje beše? Sad me nervira, moram da čekiram. Zašto, brate, pusti me, ono... Pusti me u šahtu, molim te. Sad će kljunar da se zaleti, ajde. Dođi kljuki. Ju. Okej. Daj bre, šta je ovo bre? Tapše, brate, sečevi malo. Levo ili desno? Desno. Levo je brda kutije, okej. Sad ćemo vidimo. Brate, kapiram da ovima ne mogu ništa. Sem da ih zaobiđem. Ajde. Uf. Nema masku.
Sad ću se vratim ovdje levo. Da probam da... Mislim, brate, stvarno... A ne, može, ne može se vratiti. Mislio sam da... Mislim da ću moći da se vratim, da ima ono kao savijanje. Jer u suštini dolazite iz istog pravca. Ajde. Ali nema. Ima. Evo ga. Ok, sad je zajebano da šim unazad, ne vidim. Ali, brate, valjda ima, vjerojatno ima neki kutija života, valjda. Toliko o tome, jebote, hteo sam, brate, da učinim nešto dobro za sebe i eto kako mi se vratilo. Dobro, evo, upravo sam sad povratio život koji sam zaginuo malo pre glupavo. Maram, ovaj kljunar, brate, ne mogu da izvalim. U kom momentu? Moram da se vratim, brate, makar crku opet. Ako crknem opet, to će biti znak da batalim. Uf. Kao nema ni jedna kutija, ništa, ne postoji ono... Opa, ba moram, brate. Još ja ne razmišljam o tome da sam uzeo kristal, reko dalje, negde u nivou. Ajde, Miki. Neću. Ništa, to bi bilo to od mene. Što se tiče ovaj... To bi bilo to što se tiče ovog klipa, kao čao ljudi, izađem na pola, to je to. Ovaj... To bi bilo to što se tiče, brate, idenja unazad. Evo ga, checkpoint. Dobro, idemo, gazimo krtice opet. Krotimo krtice. Ajde, bre, ne zajebaj. Ne znam da li krtice mogu da mi naškode. Bonus nivo. Krticu sa ljudskim likom. Ne znam, brate, nikad mi nije... Ne mogu. Nikad mi nije ovaj... Ne mogu sjetiti šta rade ove drvene sa tim tu. Jebate, ono... Ajmo. 2, 3, 4, 5. Je, 2, 3, 4, 5. Ste spremni na posljednju da zaginem? Neću. A, znam bre, jebote, gluper da je. Kao vratim se skroz nazad, da razbijem one jedan za tri jabuke. Opa. Jedan život, 68 jabuka. Koliko imam gore? 30 i nešto. Da li će bude tačno stotkica? Hoće, 7 preko. Dobro je. Ne znam da li ovim uklizavanjem mogu da sjebem ovaj neprijatelje ili... Bro, tu je već treći nivo, 5 krtica moram da bi mi izbacilo, bilo je 2 faze. Da li mogu da sjebem neprijatelje? Ne bih da rizikujem ovdje, brate. Moram svakako, što se tiče preskakanja, to da radim. Siguran sam da ove, brate, sa ovim brijačima ove, za noge na leđima ne mogu da sjebem, brate, tako. Ovaj, mislim, ne mogu da ih sjebem udarcem, siguran sam da moram da ih preskuče. Kako je dobar kadar, brate, sad se ovaj... Natmurilo baš. Imamo 4 kristala, znači 4 nivoa smo prešli. 4, 5, crash, dash. A ne, ovo je da pizza, ovo je 5, ok. Idemo ljudi, 5 nivo. Iskreno, brate, uzbuđen sam baš ono... Ovaj, ne sjećam se dvojke uopšte, znači sjećam se da je kec pretežak, dvojke se ne sjećam uopšte. Ono, sjetio se tog uklizavanja i tih stvari. Jao, brate, čim vidim da ide kontra, ono... Čim vidim da ide kontra, ono, povlačim, ovo što sam rekao da sam uzbuđen.
zašto ide ovaj nivo gde bežimo. Da. Još mi pokazuje kao sla... Ne! Dobro, okej. Okay. Ono izgleda ne skida život, nego vas eto čušne da... Očigledno, ovaj, morate da koristite slajd kad to preskačete. Mada, brate, za sad je okej okay bez toga. Dobro. 75 jabuka, ajde da dobijemo još jedan život. Ne! Uf, to je to, kraj. Ne, umirem sigurno, znači... Onda sam se zajebao, brate, skočio sam i vratio sam se. Tačno je ove ispalo. Da. Pakleno je, brate, kad spoji dve... Ajde, bačko. Aaaa! Koliko traje, jebem li ti sunce? A sam mu pobegao. A! Brzo. Dobro je. Ne. Pokušao sam onu jabuku jednu da... Dobro je. Ajde. Za sve vas koji se nervirate kad neko ostavi jabuke, potrudit ću se da ih skupim što više. Dva, tri, četiri, pet. Bum. Tako je, bre. Kao, brate, kako igram to crasha, ono, kidam ga. Tri nivoa kasnije. Ju? A, odatle sam došao, idi bre jebote. Gledam kao, brate, šta se dešava, šta trebam tu da uradim. Aha. Dobro. Tu je, brate, čeka me, vidi. Gde si? Ne. Šta uzimam bre jabuke, budalo bre, beži. Ne, uf, da. Aaaa! Ajmo. Molim te. Ne! Kako sam glup! Ovo ubrzavanje mnogo znači, ali, brate, ako vežete sa udaranjem u ovo što se uspori, apsolutno vam isti kurac. Klizi mi, brate, klizi mi palac, iskreno. Nemam uda da uzimam kutije. Da li mogu da ne mogu? To je to. Dobro je. Opa, beli dragulj, šta je beli dragulj? Ne znam šta je beli dragulj, iskreno šta znači. Možda došao sam skupio svih pet, ali nije, uzeo sam ga pre petog. Ne znam. A pet nivoa, imamo pet dragulja, sad ću da nam se javi brat. Brat Neokortex, ja kažem brat zašto ga gotinim ceo život kao lika. U suštini on je glavni neprijatelj. Ajde vidimo šta ima da kaže. Opa, neće. Brio Cortex je ovo. Must gather the gems, not the
Ok, brate, ovo je jedno kompletno ludilo. Ovaj brat je neprijatelj sa Cortexom, a u prvom delu iskreno su sarađivali, da li su se posvađali zbog ribe ili šta su, ne znam. Tako da, brate, on sad hoće mu skupimo 42 ova dragulja, u suprotnom kao će da nam se, brate, meša u posao sa skupljanjem kristala. Tako da, brate, šta da vam kažem, znam koliko i vi. Reaper Ru, ovo je tale prva kraljica, šta je? Očigledno jeste, prešli smo prvih 5 nivoa. Jeste. Kakav profesor, i dalje u ludačkoj košulji, dobro. Au. Kako, brate? Dobro, možda trebam da izbegnem. Dobro. Aha, evo ga, okej. Znači, usučini da sačekam. Fora je da ubodem deo gde neće biti. Dobro. Da, on znači na ovom... Na nitru, da. Toga kao šamuti, zato što je jače od TNT-a, on ga ne ošamuti kad eksplodira, nego samo nitro i onda mu priđem i izveknem ga. A? Da, ovo se. Buraz, ono... Brate, bio sam van, ono baš... Nije veze, ajde. Prvi pokušaj. Dobro. To je najgore u ovim igrama, kad dođete do poslednje te... Do poslednjeg, brate, delića ove energije i onda vas, brate, usere. Bukvalno, brate, izgorite. Da je, brate, na prvom, drugom, znaš, ono, na pola, nije bitno, ali to kad prekraje skroz... Trigger težak, brate, ajde. Sad ne znam da li, brate, da probam da skočim, ono... Mnogo je on nekako, brate, blizu bio, ne znam. Dobro. E sad, brate, ajde. To je to. Ba, prva kraljica gotova. Ništa, ljudi moji, ovaj, 5 nivoa za prvi part. Vidjeli ste, brate, stvarno je lakše nego prvi deo. Ovaj, lakše izgleda i to. 5 nivoa za prvi part i kraljica. Ovaj, koliko se sećam, skačemo sad ovdje, idemo gore. Da, evo imamo na R1 ovaj, da stisnem, idemo up. Penjemo se gore su ovi novi nivoji. I to je to. Ovaj, izvinite, brate, ako je ono taman kadar. Odjednom se natmurilo i to, nisam htio da ustane da palim svetlo. Šta da vam kažem, ljudi, idemo dalje, like, share, subscribe, bacite podršku, hvala vam isto na svemu. Ništa bez vas i to je to, idemo drugi part za dan 2, čao!